Možda i da, možda i ne. Ne očekujem ništa. Svakako mi je drago da sam uopšte nominovana i da sam na ovom događaju, tako da šta god da bude, bit će mi drago. Stvarno počastvovano i stvarno lepo, zato što je 2019. godina moj početak i moja godina koja je tako da se krenula udarno, što ti kažeš. I stvarno ne očekujem ništa, kogo da pobedi, bit će mi drago. Pa mislim, moram navijati za svoj tim, ali kogo drugi da pobedi, to je to. Od novih, generalno, ili... Sarujo. Isto, kao i sada, lepo. Zašto da ne? Mala promjena i tako će biti u svom novom spotu, tako da. Ona je prelepa, hvala. Ne sa Amy Winehouse, ali sa Arianom Grande, hvala. Eto, hvala vama puno.